O tome koliko je nasilje svakodnevica među đacima za patrolu svedoči 9-godišnji dečak, jedan od retkih čiji su roditelji svesni ovog problema, dozvolili svom sinu da pred kamerama govori o traumi koju je doživeo u 1. razredu osnovne škole. Da li je neko prema tebi od tvojih drugara u školi nekad bio nasilan i ako jeste, kako? Pa jeste, bili smo se posvađali u učionici nešto, onda ja kad sam otišao do WC-a, oni su me pojuljali, ja sam dorano i nisam stigao, oni su me pojuljali, ja sam bežao i pokušao da se sakrijem u nasilnički WC-a, oni su me našli i počeli su da me kuse, ja sam se ukliznuo i pao i udario glavu. I šta se onda desilo? Pa ja sam počeo da plačem jer oni su pobegli u učionicu i bilo ih je briga. Epilog napada bio je sledeći. Učiteljica je osim nasilnih dečaka kaznila i žrtvu. I ti ćeš biti kažnjen i onda je mir u razredu, ja nemam više nikakvih problema, kaznila ste mi ovoga što je to uradio, kaznila ste mi tebe što si ti bio tu, jer ja nisam bila tu i ne mogu ja da procenim šta se to desilo, jel? To nije stil i način koji niti pomaže onome koji je to uradio, a još manje pomaže onome koji je bio žrtva u toj celoj situaciji. Dečak otkriva i da u školi ima učenika koji svakodnevno trpe nasilje. Jedan drug, uvek stalno moj, jedan počne da ubije jednog druga koji je mnogo slabiji od njega, ali stvarno ne znam što počne da se bije, svaki dan ga bije, jednom mu je skočio na njega i sve ga ubio. Opširnije o vršnjačkom nasilju, preventivnim radionicama i profilima maloletnih nasilnika pogledajte u večerašnjoj patroli od 22:30.